MFC Mikrokomerc je već dugi niz godina lider na polju arhiviranja i upravljanja podacima. MFC Mikrokomerc je kompanija koja postoji već 20 godina i uspešno posluje na polju analognog i digitalnog arhiviranja, skeniranja i mikrofilmovanja dokumentacije. Bavimo se i dokument management sistemom u okviru kojeg smo razvili jedinstveno softversko rešenje za elektronsko upravljanje dokumentima spider.net. Primarna delatnost ove kompanije od samog početka rada je bilo prebacivanje podataka na mikrofilmove. Mikrofilm u mnogome olakšava poslovanje kako malih, tako i velikih preduzeća, jer pojednostavljuje upravljanje dokumentima, štedi prostor i prosto svima omogućava efikasnije poslovanje. U želji da svojim korisnicima ponudi kvalitetnu, ali dostupnu uslugu, MFC je nedavno formirao specijalizovanu radnu jedinicu pod imenom Data Center. Zahvaljujući prošlogodišnjim investicijama u Data Center, kapaciteti skeniranja su 1200 dokumenata po minuti. Poštujući takođe i sve važeće zakone o analognim backupovima, imamo danas mogućnost konvertovanja mikrofilmova u različite zapise i tu smo postigli zaista rezultat od 500 frejmova po minuti. Za takvu vrstu poslovanja naravno da je potrebno jako puno ulaganja, jako puno vremena, obuka zaposlenih, kreiranje, da kažem, prostora i svih ostalih mogućnosti koje će dovesti do takvog poslovanja. Mi već uspešno poslujemo i radimo 20 godina na polju i mikrofilmovanja i skeniranja, što se može videti danas i dokaz za to svakako je i data centar u kome se trenutno nalazimo, znači u koji se konstantno ulaže, konstantno se radi na održivosti i unapređenju poslovanja u svakom smislu. Takođe, konstantno održavamo kontakt i vrlo nam je bitno zadovoljstvo kako naših zaposlenih, tako posebno i klijenata sa kojima uspešno poslujemo dugi niz godina.